I ukoliko ste ljubitelj banane kao i karamela, ova torta će vas sigurno oduševiti, a sprema se bukvalno za manje od 10 minuta, pa vidjet ćete i sami, cijel proces je toliko jednostavan. Ovdje imam 300 grama izlomljenog, jedan deo je izlomljen, a drugi samleven keks. Možete ga samo samleti ili izlomiti. Keks može naravno po vašem ukusu. U ovih 300 grama keksa ću dodati pola kašike cimeta. Možete cimet i da izostavite, ali cimet je taj koji svemu ovome i ovoj kombinaciji daje baš neku čarobnu teksturu. Dodajem 100 grama otopljenog putera i zatim dodajem 5 kašika mleka, hladnog mleka. Sada ćemo ovu smesu dobro da promešamo kako bi postala ujednačena i kompaktna. Ukoliko želite da vam bude malo mekša, onda dodajte još kašiku ili 2 hladnog mleka, a ukoliko volite da bude onako prhkija, onda ostavite baš ovako kao što sam i ja sada. I sada ćemo ovu smesu, ovdje imam obruč prečnika 8 inči i ja ću sada prebaciti ovaj keks unutra, a zatim ću ga ravnomerno rasporediti. Smesu ćemo rasporediti tako da je polako povlačimo ovako ka ivicama. Bitno nam je da podignemo ivice iz razloga da nam karamel ne bi kasnije iscureo. I evo ga, smesu smo dobro utapkali. Posle keksa ide sloj sa karamelom. Ja vam recept za karamel sada nisam snimala, zato što postoji recept na mom kanalu za domaći karamel, a ostavit ću vam ga dole u opisu i pravi se svega za nekoliko minuta, ali sa druge strane možete da koristite i bilo koji kupovni karamel koji vi volite, ukoliko želite da još više ubrzate ovaj proces. A takođe možete i da stavite konzervu kondenzovanog mleka koje ćete da kuvate i na taj način da dobijete opet karamel. Ukus karamela zavisi od onoga šta vi volite. Ja sam stavila karamel koji sam sama napravila i eto, kao što vidite, iz ovog razloga su nam bile bitne ivice koje smo podigli i sada ide sledeći kratak sloj, a to je seckanje banana. Ja ću staviti 4 banane, nemojte da budu ni previše zrele kao ni previše zelene. Znači, samo ćemo ih oljuštiti na najklasičniji mogući način. Naravno, ja skidam sve ove delove. I pišite mi u komentaru da li i vi skidate ovaj sam vrh ovih banana, jer ja to volim uvek da skinem. Iz kog razloga trenutno ne bih znala da vam kažem, ali eto, ukoliko vi znate nešto više o tome, pišite nam da svi saznamo. Ovo je jedan tradicionalni britanski kolač koji se priprema, kao i sve ostalo u Velikoj Britaniji, vrlo, vrlo brzo, jednostavno i za tili čas. Banane ćemo iseći na kolutove.
4 veće banane, ali količinu banana određujete sami. Stavite onoliko koliko vi volite. I sada počinjemo da ređamo banane preko karamela. Znači, jedna pored druge, gledajte da popunite sve rupe. Ukoliko planirate da vam ovaj kolač stoji duže, onda možete i da banane malo samo premažete limunom, ali da budem iskrena, ovaj kolač nikada ne stoji duže od 2 dana, zato što su svi koji su ga probali oduševljeni ovom kombinacijom kremastog šlaga, karamela, hrskave korice, banana. Ova torta ima sve ono što je neophodno da ima jedna savršena torta, a brža je od svih drugih i eto, na vrlo jednostavan način možete da izgledate kao da ste se oko nečega baš potrudili. Obzirom da sam ja kao mala bila luda za tortama sa bananama, pišite mi u komentaru ukoliko vi imate neki dobar recept za neku voćnu tortu sa bananama. Eto, to je neka od malena bila moja obsesija i ja sam zaljubljenik u torte koje imaju banane u sebi, a još ova kombinacija gde je i dodatni karamel, ovo ne možete da ne volite. Ono što je kod ove torte fantastično, a to je da se ništa specijalno ne hladi. Možete samo da sačekate čisto da se ovaj šlag prohladi i to je sve. U 250 ml neutralne pavlake ili slatke pavlake, kakav god da je već zovete, moja nije zaslađena, ja ću dodati 2 kašike šećera i to je sve. Ukoliko koristite zaslađenu slatku pavlaku, nemojte dodavati ovaj šećer i sada ćemo sve ovo dobro da umutimo. Šlag smo dobro umutili i uvek pazite da ga ne premutite. Evo vidite, fine je teksture. I poslednji korak je da stavljamo sada šlag preko ovih banana i samim tim zatvaramo tortu. Ova torta ne traži nikakvu posebnu dekoraciju i Britanci je inače nikada ne dekorišu. Prosto jednostavno samo ide šlag preko i to je to. Naravno, ovaj šlag će sada pomoći kada se zatvori da ove banane zadrže svoju svežinu. I evo, to je to. Šlag smo rasporedili do svih ivica. I torta nam je spremna, ide vrlo kratko na hlađenje, možda nekih sat vremena ukoliko uspemo toliko da izdržimo, a onda ću vam pokazati i sam presek kako ona izgleda. I evo ga, ćemo samo blago da pređemo ovako jednom špatulom i odvojimo kalup od samih ivica. Kremasto, karamelasto
i jednostavno savršeno. Pa ukoliko vam se svidio ovaj video, ne zaboravite da ga lajkujete, da se subscribe-ujete na moj YouTube kanal i pošaljite ovaj video nekome ko voli brze, a jednostavne recepte. Ljubim vas puno! Ćao!